Ali Robert Prosinečki je poznat kao poročan i mnogi se pitaju kako je mogao da igra fudbal sa toliko poroka. Da ti kažem, pa Robi je pušio, onako pomalo je pijučko, on je kockar. I ja ne znam, dobro, žene su njega jurile. Robi je zgodan momak, drugo ime, a treći je jedan od najboljih fudbalera, to možda staviš njega, Savićevića i ne znam koji je treći. I Miha. Miha je najčešći slobodni udarac imao u Evropu u tom vremenu. Eto, Pančev je bio drugo. Pančev je bio da napravi penal, da mu od 10 lopta dodaš on dva, da ne gola. Znaš, već najviša veličina je tu bio po mene Dejan, ako ćemo realno. Da napravi one driblinge i nije on dobio, džabe dobio to ime genije. I tako. Kakav je bio Dejan tada? Dakle, on je u Zvezdi bio zaista najbolji igrač, ali nisu mu dali Mene, iskreno, sad se to povelo malo i na ovom, kao zove, i na Facebooku, ako dođe malo pravde, a doći će, Zvezda je dobila da bude šesta zvezdina zvezda. Dejan bi trebao po svim, kako se kaže to, tim principima i tim, kako se... Da, po kriterijumima, kriterijuma da bude zvezdina zvezda, nisu mu dali, on je dosta prljav i da ti kažem, vrlo je pravičan. Ja više on sad ćerke nije otišao na sve, takav je tip, vrlo pravičan i on je rekao onima, u Hrvatskoj si čuo purgeru i svašta mu je rekao, one ružne reči, šta ti ja znam. Vrlo je, on je volio, Renault je neki vozio, sa mnom da se malo druži, da sede kod Darije, malo priča i tako. I ovo sad što se desilo, oni mu uzimaju za zlo, nikad on loše nije mislio Srbiji, ni Crvenoj zvezdi, tako da ljudi malo iskoriste pa nešto u kontekst ubace ovo, ono, razumiješ? Ovo sa Bjekovićem, ovo... Napadaju ga zbog, da, zbog Tumbakovića, zbog zbog Tumbakovića, Kosova, da, da. To je malo ružno, sad mi, odakle mi znamo da li je Putin, da li se oni zajedno druže, ja ne znam. Možda se i druže, a možda se i ne druže. Ma neću da ga tamo šalje, neću ni da pričam o njima. Da. Pominjali smo Šucu, on je bio dosta dobar i na ratištu, kaže da se dosta dobro Jeste, pokazao pokazao se tamo i vrlo hrabar, ovamo ga nešto nisu voljeli ovi, kako se kaže, voždovčani, ali ja ga zagrlim, imam mnogo slika i dao sam mu njegove ženi, na 20 godina sam posetio grob i zamolila mi, dao sam, preslikao sam tebe slike, ti jednoj djevojici, ta djevojka je preslikao njemu, jer ima sina, studirao u jednoj zemlji, mislim da se Luka zove, vrlo je hrabar bio i dobar i živi u Resniku, dolazio sam kod njega u Resniku sa sestom, sa babom, mislim da i on roditelje nije imao, neću da... Je li on spasio život Arkanu na ratištu, kao što neki tvrde? Mnogo je uradio i komandant ga je mnogo volio. Baš iskreno ga je volio i mnogo je žalio, znam kad je sahrana bila u Zemunu, da je i majka Slavka je došla na sahranu, jeste, časno reći, baš ga je volio, a volio je i ovaj njega. Voljeli su oni mlađi, volio je malo da se pobije, znao je dobro da se pobije, posebno nogama, ono, ma vaš i to, kao da je trenuo krat. Vrlo hrabro, ali zanimljiv, familija i vrlo zanimljiva osoba, onda je živ, on bi ti ovde napravio takve, a to gledanost bi imao samo tako, časno već, vrlo dobar lik. Ko je ubio njega? Ne znam se, to su priče na sve. Pričaju da je Voja u pitanju. Videti, kažem, Aleksandre, kad dosta ljudi nestane, ti znaš, to ide po novina, najlakše je reći svim službama, najlakše je reći kad ne reše slučajeve, onaj što je poginao, taj je sve smakao. Ja ne verujem, sve te ljude malte ne znao, ne bi nikad ni rekao, tu su mnoge stradale porodice, mnoge, svakoga svoje boli, onda se nikad se u te teme i prošli put su mi pitao se mi nešto, ja sam ti rekao, ne bi se mešao i tako da ne znam i ne bi ulazio i žali Bože svih ljudi kojih nema. Pominjali smo Bari, ti si držao zdravicu. Držao sam zdravicu, čestitam u pobedu našu, dižemo u čašu za pobedu našu, nedugo posle toga smo postali prvaci sveta, svi su mi bili, bio mi Igor Butulija, bila je Dragana Pešić, bila je ovako zove, jedna od najljepših rukometašica, Milena Delić, bilo sve ove javne ličnosti. I bilo lepo, bilo da je na 4-5 ujutru, pa bilo mi posle hiljade dece. A kad ste osvojili tu titulu u Bariju, dakle, kako je bilo slavlje, bilo je sigurno opijanja. Mi smo došli... Je bilo igrača koji ne piju u Zvezdi, koji nisu bar jednu čašicu popili? Pa misli da nije bilo. Dedić nije nikad pio. On je jedan veliki čutolog. On je, mislim, i vojno lice bio u Bukureštu,
Ćusolović, Dejan je malo popio, Šabanađović malo, malo se više opustio, a rijetko kad pije Binić, Mihajlović se opustio, a uopšte bi Džajer i ovi su plakali od sreće. To je po prvi put u istoriji Jugoslavije da jedan tim postane prvak svetske. 60. neke godine Partizan igrao finale, ali nije pobedio. Ali nije pobedio, je po prvi put u istoriji, a onda sam čuo na, ja sam, mene ima na snimku, Bajen Crvena zvezda, 94. minut se odbija od nekog lopta. Ja skačem, lopta upada, golman ovako gleda i lopta mu ulazi. Mene ima tu na snimku, razumeš? To je polufinale sa polufinale, Bajenom. Polufinale, ono sa Bajenom bilo je 120.000 ljudi, jer sam ja 25.000 ljudi pustio, tada je najviše bilo 120.000, ja stavim tu sliku i kažem, nemoj da niko laže, 120.000 je bilo Bajen Crvena. Ja kad upalim baklju, pale se 1.000 baklju. To je živa istina. Ti si bio na severu. Ja sam na severu bio sa onim i... A vidiš se u snimku, kažeš. Pa vidim, sad imaš sve to. Ja stavljam na, malo stavim sve snimke ko mi je bio na otvaranje. Sve. Stavim Šucu, stavim Todu, stavim sve one navijače, stavim u prostorijama i sve, kažem po imenu. Neke sam i zaboravio imena, pa onda zovnem najbolji istoričari, najbolje da Zvezdu poznaje Srša... Saša Crkopavlović. Niko bolje nije više dao za tu Zvezdu i da je poznaje kao što je on poznaje. I da je voli i dan danas i izgleda, ima dve ćerke. Evo, ovom prilikom, Sale, Saša, pozdravljate, Vele puno poljubi ćerke, pozdravi suprugu. Kako su se upoznali Legija i Arkan? Ja sam bio malo na ratište, ja znam, prvi put sam ti rekao, ja nisam zato, nemam te snage i to, nisam ni znao. Kasnije ovaj došao, 93. onda sam ja bio... Legija me odvezao do Veli Vele, hoće da dođe, zavedi ga, 93. sam bio par meseci, kad smo se smrzli na Velebit, mogu da ti kažem da Legija, kad smo ono trenirali, da se pokazao kao vrlo hrabar, častan i slušali smo ga, mene odmah kao vidio da starih da ne mogu jedan slijed naprijed, rekao mi ti stani Veli sa strane, tako da ne, pustio me što se tiče, to i mislim da moj komandant rekao, Vele, ne možeš da uradi tu, pa imaš vežbe te, pola sata i te gimnastike, da bre, ja ne mogu jedan slijed naprijed. I tako. I pokazao se kao častan i sve, sad ovo što se desilo, ne znam, nisam se družio. Jer mene, ja sam i u to vreme sam ja, Aleksandre pio, pa su mene dosta ljudi izbjegavali. Znaš, i ja ne čudim se ljudima. Nisam sladak bio dok sam pio. Evo, 20 godina ne pijem, ali dok sam mlađi bio, kad sam pio, nisam baš bio sladak. Volio sam ovo da dobacim. Evo da se zahvalim Milanu Stepanoviću, zvanom Vrlju, jedan od najinteresantnije ličnosti grada Beograda. On neće mi vratiti slike kada je imao 80 kila, kada je bio na otvaranje. To je živa enciklopedija. I dva puta mi je život spasio. Da ga stavim kao najviše bojema i legendu Beograda. Kako ti je spasio život dva puta? Pa imao sam prku sa najopasnijim ljudima, neću da kažem koje ima. I oni su krenuli s pištoljima i oni skočili za ruku i nije dao da se puca mene. Ja njegov obožavam, ne ja, no obožavam ga cijela Crna Gora, cijela Srbija, ali on ne voli te prljave igre. On neće na drogu, neće sa ubistvima, on voli ovo fair. I zato imam dva sina, Zlatna, i častan, pošten, i vole ga sukoda. I on bolje Crnu Goru i Srbiju poznaje nego svi ovi istoričari. On je živa enciklopedija, ne možda shvatiš da ne postoji teme na svetu čovjek koju ne zna. Ne postoji to u životu, nisam, i stvarno ga svi volim. I on meni, i on kaže, Velizare, volimo te zato što ipak pare dođu i odu, a obraz ostaje. I velika je stvar ova, pitao sam ti ko nisam bio. Godin i po dana, čini mi se stavio da je to juče bilo. Da, kao da smo juče. Kao da je juče bilo, da. I s toma se osjećam, toliko, kako se kaže, slobodno i pričam kao da smo u neki kafić. Čas sam nešao. Da. A ti si bio zadužen između ostalog i za sendviče. Bija sam zadužen za sendvič i to je svaku večer, po 200 dolara sam kod Đure na kasinu naplaćivo. Jedan sendvič? Ne, jedan sendvič, više sendviča. To je, na primjer, 10-15 sendviča. 200 dolara? 200 dolara, da. 200 dolara, 10 sendviča. Ma nije 10, 10, 15, 20, kako kad gospođa Olga spremi. I tu večer, da izvinu gledalci, ko za kurac Arkan izgubi 30, 40, 50 hiljada eura, izgubi maraka na kocki i okrene se prema mene, ili si bio po sendvič? Ja mu kažem, Žeki, rekao Brana da je dosadilo to igračima i rekao je ovaj, da ne donosim noćas. Ne, vidi kad imate ne na onu frku, ono, trpo, drži auto, trpo sendvič. I ja trpo sendviče i naplatim 200 eura i nešto, razmišljam u svojoj glavi. Čekaj, čovjek izgubi 50 hiljada maraka. Šta mu znači sad ovih 200?
Mar, takav je tip, ali da očisti vjece, da sredi, da bude čisti, da zove rođenu sestru i zatvori, da kaže, nemoj slučajno sipala kap vode u prirodni sok, to u životu nisam vidio. On je takav tip bio, on mene odvede na pijac, da ide u nabavku. Njemu je Hrvat bio nabavljac, zvao se Željko Kon. I onda je on dobio mjesec dana odmora i sad nema ko, on. I on me, ja ga čekam za 6 sati, čuvam da neko, on 12 ide na spavanje. Gleda filmove, do 12 sati ovako. I priča sa 50 ljudi, gleda filmove i ne trepće i može sa svima da razgovara. Koja je to koncentracija? U 12 on ode, ja čuvam do 6, ujutru ga u 6, dođem, poljubim ga, budim ga, kaže, maj čao, ja bežanija, a vidi da mi praviš društvo malo, da vidiš na pijac. Aleksandar, dođemo na pijac, njega sve ove žene, njega ne može da prevariš za sir, za kajmak, za jaje, ni za šta, ne može, i voli da se čovjek cenka. I onda me natovari, ja nemam to najbolje, natovari me, sve ovo je dobro, vele, te ovo je dobro, znam, Žekić, ali nađi nekog koja je jak, vrati, ne mogu ja ovo da nosim, čoveče, jednom, dva put sam bio. I išao sam sa njim na treninge, na košetnjak, imao je stazu 5 km i 400. I je lakirane cipele, ovako vodelo, spremio se fino, ja ostanem sa jednim kerom i sa utokom, a on ima 2-3 utoke i sa drugim kerom i ide to, razumiješ? I on meni kaže, ajde, jebali ti cigari, da napraviš jedan kruh sa mnom, to ti je 500 metara. I ja se zezim, uđeš u stazu. Ono glib, ono sve, ja se znam, krivo mi sad za odelo, krivo mi se, ne mogu, hoću dobro, tada se me zezim, ili mu je fora bila, sedi mi na noge, da radi ove sklekove. Ja sedim, ali on koliko je držao, pozdraži me, ja mu gledam, šta ti je najbolje žeki, šta? Vataj se, bre, ove klupe, bre, pa, gde je mene, bre? Tako da, ja sam mogao sebe da dozvolim, koliko sam ga volio i kaže, stavim u krevetu, gore na spratu, pa ga ušuškam, razumiješ, i kažem, mirno spavi, ej, lako je tebe, našao si na Indijans. Pazi, trošim pare, pazim ti na ove, ušuškam vam tu krevetu, i onda ga poljubim malo i tako, imao sam pravo sebe, slobode, da malo se slobodnije prema njemu ponašam, inače, a volio mi, i krivo mu je bilo što sam tako bacao pare. Baš mu je krivo, onda mi je rekao, on koji je volio pare i da se troši, koji nije sve, alo bre, čuvaj za crne dane, doći, ja nisam znači izaći, ono sam uvek bio, mislio, bit ću mlad, pravit će se pare u to vreme, Aleksandre, bilo je napravio 1000-2000 maraka, kao tebe sad jedan mer. To je nemoguće bilo koliko je para, svi su imali para. Ona Beorđanka je uzimala, cijela Jugoslavija igrala u Beorđanku. U 8 sati, već 2000 ljudi čekaju da se otvore liftovi, da idu ljudi gore ko da je čekove. Šta se, ne mogu da, ja napravim 10.000 maraka ovako. Ja mi kaže, evo, rukometašice te čekaju 11 njih, sve vrh vrhova dođe. Ja dođem, kaki sale, ja platim to, potrošim sve te pare, popio sam ja možda par piva, odmah sam se napio, zaspio, on je otišao, nisam spavao sa njima, nisam znam, a pare otišao. Onda čekam njega da se provodi, da ga pitan i pozemi 100 maraka. A on već popio i on 1000 maraka na moj kon. Ali što će 100 maraka? Ja kažem, Žeki, pa treba mi za taksi. Kad vraćaš? Ja kažem, čim napravim. I sad, ako kasnim jedan dan, ja napravim foru, dođe drugi dan, dođem pre njega i kad on najde, ja kažem, čelo je kafani piće, da se opravim, ne dine prkoje. Ali sve u svemu, bio častan, bio vrlo hrabar. Da njega mogu da kažem za Đorđa Božovića Gišku i za Slavka Mijovića mogu da kažem da su stvarno ludo hrabri bili. Mogu za sve da kažem, ali ovo je njih trojica odvojeno. A gde je bila Ceca? Ti kažeš ti ga odvedeš, on legne da spava i to. Gde je Ceca bila? A ne, tada nije Ceca bila, tada je bila Natalija. Natalija, Vojin Nikola, Maša i Milena. Milena mi je najviše, ona je najbolji đak i završila najviše škole. Te doktorate i sve. Gospodar Jovanova, mislim da je ulica za ples, pa onda ja parkiram auto, piše Plastičani Cara, iza mene stanu 1000 auta, sve devojke izađu s tog plesa, bez ona izigrava lepu brenu. Hajde Milena, hajde Đavola, hajde ovo. Izluđe mi ja kad dođe da kaže, hajde veli ide po Milena, kaže, nemoj Željko, sve ću zaradim, brate, ali nemoj da idem po nju. Napravi mi red, ovi šoferi psu, ja kažem, nemoj da bi stonili glave, bre, džukele jedne, ona neće da izađe na zadnja, ono, eto, najteže mi je po nju viš, a ona dobro, najpametnije. Vojin Nikola, liče se, blizanci su, tim što je Nikola mnogo više povukao na uče, za glavo je više od Vojina, Vojin liči mnogo, Željko, i mnogo mu liči i švedski Mihajlo. Skoro sam ga vidio, pustio bradu, ili vel, nema je slikao mi, a kažem, poštujem i tako. Dobro, a je li živa makar ta žena, Mihajlova majka? Jeste, da, i udata je, i ispričat ću i ovu situaciju, kad je Mihajlo nije znao, on je mislio da je njemu tata poginuo. I on kad je gledao te emisije, već je imao 18-19 godina, on je igrao hokej na ledu, tako, s onim, tako, tako.
I on, kako je sa mužem bila i sa njim, on je vidio na televiziju Arkan i to on je ovako skočio. I ona je skočila i on je pitao šta je mama. I onda je rekla, ona je njemu rekla, ovo ti je tata. I onda on od drugova, ovo ti je živa istina, to ljudi ne znaju, od drugova sakupi novac, dođe prvim avionom ovde, naputi to, dođe ovde na jedan i ovi taksisti da bi se ušlitali Arkanu, pitaju ga da ga izvačare za lovu, pošto nije znao srpski, ali oni svi znaju engleski. A veli, koliko da tražite do Zvezdinog stadiona, do blizu Arkanove kuće? A ko si ti Arkanu? Ja sam u svim. Ovi su obradovali da ga džabe vode i odvedu u Avalicu. Ti znaš, Avalica je dobra kafana i naruše mu mešano meso. A pošto Švedljani plaćaju svak, za svakog, on ne može da veruje da mu neko to plaća, pa da ne uzima pola, on njih ponudio i ne. To i onda jave Željku. I onda su oni seli, onda mogu da zamislim posle toliko godina neviđenja, da se setu face na face jedan drugoga isticu. No, mnogo se liče, bio na ratište i kažnjavan i ranjavan i bio hrabar i sve. Nije on žalio, ni svog sina, ni sebe, ni sve. I on, kad vidiš, Aleksandre, da čovek ulaže svoj život, sina, ime, bogatstvo i sve, ide na ratište i čovek koji ne ide, a ništa nije uradio za Srbiju, ima leje za njega, malo to teško bada. Malo nije vredi. Još ga i ne znaš. Znaš, ljudi daju sebe za prava, pa psuju svakog, psuju svoje najmilija, ne?